Pozdrav ekipa, pozdrav, dobrodošli u naš novi klip. Evo, ovdje nam je ovo, opa. Ne, ima mjesto za jaja, šta se sad dešava? Šta se sad dešava, dimo, kakve su nam njive? Dimo, kakve su nam njive? Ova nam je prva koja će da nam stigne, mada neće danas. Samo da vidimo šta je s jajima, neka frka nastala s jajima, ovdje izgleda. Nema mjesta. Nema mjesta za jaja, bok. Sad će da bude. I to složimo malo ovdje. Složimo malo jaja ovdje. To ćemo posle s kamionom da pokupimo. Evo. To je to. A tu jaja koliko hoćeš, o, vidi ovo. Razbit ću jaja sva, bok te, ne mogu da verujem. Polupo jaja, joo. I šta je jaja čač, polupo jaja. Dao majko sveta. Polupa jaja skroz, gle. Vid. Dobro, dobro, kokice, nemoj se ljuti, evo, čuvat ću jaja. Ej, grom te jeb, hoće da mu, o, kokoš, hoće oči da mi izbije. Dobro. To smo rešili. Sad ćemo da vidimo ovdje što se dešava. Brašna nema. Ovo sad tu deluje tako neravno. Morat ćemo to nekako riješiti. Ima i meda, dobro. Ima i meda, nešto, pokupit ćemo i med. Da vidimo kako je s ovcama stanje. Da li imaju one ovaj... Rane nema, joo, Rocky, brate. Pa da, viš ti šta je to? Čovječ, ej! Treba će nam izgledati mnogo više trave nego što ja mislim da će nam trebati. Dobro, ovdje ima. Dobro. Vuna ide, vuna kićo, bravo. Odlično, ej, idemo sad... Ovo, samo da pokupimo jaja, pošto ima puno jaja, da se ne... Ajde da operemo ovaj traktor prvo. Da operemo ovdje. Znaš šta, nismo ljudi? Kad smo sejali, nismo valjali sa valjkom. Čoveče. Znači, nismo valjali s valjkom, znači nismo normalni. To jest, ja nisam normalno, vi ste super. Idemo da naspemo, ima ovdje barlija, pa da naspemo da se ovaj... Brašno pravi čovječ. Tu su nam pare, jebi ga. Barlija, evo, 36 tona barlija ima.
A barem nešto da naspijemo, 15, 16 tona, 20 tona da ostavimo za koke da ima, da mogu da se rane. Brašno da proizvodimo, joj čoveče, kaki sam ja kreten. Moramo, znači, malo da se posvetimo više ovoj proizvodnji. Ćemo parkirati ovdje. Ja, vidi ovoga gdje se zakucao, brate. Pa diš u ogradu, razbi mi kamion, kretenu jedan. A ljudi moji. Čekaj, vidimo samo nešto. Da li ima brašna u pekari? U pekara ima još brašna, dobro. Ovo barli se proizvodi. Ovo nemamo, sad možemo proizvoditi sir, buter i čokoladu. Znači, za čokoladu nam treba šećer, to nemamo, sir možemo, to trebaće, isto nemamo mlijeko, i ovo mlijeko, tu nemamo još nemamo krave, to nam je sad sljedeći objektiv da proširimo tamo na onoj njivi, da krave i boks za silažu, i onda ćemo lagano. Prvo ćemo vjerojatno kupiti ovu običnu, kako se zove, štalu, a poslije ćemo kupiti onu i automatsku šta on meni radi, čovječe. Poslije ćemo kupiti onu automatsku da možemo, da ne moramo isto hrani, nego samo naspijemo tamo onu robu i robot automatski hrani. Ali dobro, ajde. O tom potom. O tem potem, što bi rekli. Ovo će izlete. Tačno sam znao, kretenu jedan, di ćeš. Ajde. Jebote, otac luda. Kretenska. Idem dole da potovarim jaja prvo. Ej, gdje ćeš, alo, Srbine? Šta je jaja, čoče? Čekaj, vidimo kako su kokoške. Koke. Ovo ima hrana. Koke ima hrana. Koke ima hrana. Koke ima hrana. E? Koliko ja imam? Aha, aha. Da pokupimo med. Danas nešto nema mnogo posla. Mi ćemo pokupiti i vunu kad već idemo da odvezemo i ovoj turi. Tako nam je, moramo da, znači, da prodajemo robu da bismo zaradili pare.
Danas ćemo da se... Nećemo ući da odnesemo, sačekat ćemo još da se robe napravi. Ko? To smo sve pozavršavali. Idemo prespavati pa ćemo da nas... Sad čekaj da vidimo kako je stanje. Ne to, nego ovdje, kako je stanje, da li ima neka roba koja je dobra za nas, nema. Dobro, nemam ništa na leasingu, to. Okej. Ovaj viljuškar ćemo prodati, trenutno nam sad ne treba. Kad bude treba, kupit ćemo ga. To je jedna stvar. Ostalo ćemo da vidimo. Idemo da prespavamo, šta je ovo? Aha, ovdje nešto da učimo. Tu imamo da učimo kako se radi, dobro. Tako, idemo ovdje prespavat. I kad prespavamo će da vidimo. Opa, kišica pada. Opa, noć je bilo kiše. Tiho, tiše ko padanje kiše. Ja. Ustali smo ranom zorom. Ovo da vidimo stanje. Opa, njiva nam je ova prva stigla koliko ja vidim. Ako ćemo nešto da radimo danas. O, stigao kukuruz, ništa, idemo po kombajn. Idemo po kombajn da se radi, jebi ga. A da. Kombajn nam je ovdje. Nije baš u najboljem stanju, ali bit će, polako. A da, evo ga. Kombajneros. Idemo da radimo ovu njivu, da vršemo. Ovo je to. Matori. Vršemo njivicu i bolno nas uvo. Ćemo dole da napravimo, vidit ćete, rešit ću to, brat, napravit ću ja ovdje dole lepo sve, malo drveće, malo da ukrasimo to. To će biti sve super, vidit ćete. Nemamo sad vremena, znači kad budemo počeli da uređimo, onda ćemo da uredimo sve, ali dobro, do tad. Ovo drvo moramo poseći, jer nam je na ulazu. GG za mene. Bacite like, subscribe. Idemo dalje, ljudi. Nastavljamo dalje sa razvojem naše farme. GG za mene. Ovdje s ove strane redom da idemo. Redom da mi to štancamo. Idemo da pripremimo traktor.
Idemo sad da zatvaramo onaj drugi traktor sa kultivatorom. Odmah, znači, krećemo s radovima, znači pun gas, znači pun gas. Znači gas pun. Tu je pun kamion robe, čeka, ima još da se dopuni taman. To je to. Kultivator je tu. Odmah ćemo da krenemo da kultiviramo. Samo da ovaj odmakne još malo. Odmah ja to šamaram, nema. Kako on vrše, tako ja kultiviram za njim. Nema. Nema džidanje, brate. Da se odmah to rešava. Čovječe, kako radim, kao doksa radim. Znači, da me nema, trebalo bi me izmisliti. Ovdje ćemo da sastanemo malo, sačekat ćemo. Idemo da uzmemo ovaj traktor sa prikolicom. Nešto mi je ovo slabo rodilo u pičku. Koliko on to, nisam valjkom valjao, jebem li ti. Pitu krompirač. Odmah rod slabiji. Koji sam ludak, jebo te život. Moguće da sam zaboravio, jebem li ti. Neće biti ni 20 tona iz ove, iz ove njive. Idem gore da se parkiram, da pustim ovoga da kultivira. To jest, idem da ovdje stresam odmah, neko ovaj poče da melje.
Ajde, kreći. Kreći, jebote, konstruktor. Da mi to sad ovršemo pa ćete vidimo. Napred naši, samo jaši, idemo. Slab, slab rod. Need slime, znači moramo lime da bacimo. Aaaa, čoveče, ej. Ljudi. Pa to smo zaboravili, ej. Koji sam ja, kreten. Čekaj, da vidim. Jel imao nešto na popust? I ja vidim ovaj. Ali je skup, ujebo majku. Skupo to, brate. Ne, idemo ovde, idemo ovde, idemo ovde. To su ti. Ova je 25.000. On je mali. Ne znam da li on može... Jer on može lime da baca. On samo ovo, a ovaj može i lime, aha. Znači treba nam ovako nešto. Litra je dosta. Ovo je od 12 metara, a ovo je od 18 metara širine. E, ovaj će. Dobro, wheel setup. Evo, ovaj ćemo kupimo ovo, bale nas briga. Back. I idemo kupiti ovo. Treba nam lime. Koliko je to? 2000 litra jedna. Znači nama treba 4 komada. To kupimo. Gdje nam je sad to? To je ovdje. Aha, tu je. Aha, evo ga, tu je. Odlično, odlično. E, to smo morali da kupimo. Novu mašinu za bacanje lajma i džubriva. Mada ova sejačica ona džubri automatski, ali evo idemo sad za kombajnom. Da nam se ne prepuni kombajn. Sad će mi to.
E da mi ovo da odvezemo kombajn, nek radi svoj posao, ovaj kultivira, znači super, sve super. Sve pet. Prvo mora bacit lajm, to je prvo što moramo raditi. Idemo sad prvo natrat ovu prikolicu vamo istrest. Pa ćemo da vidimo dalje šta ćemo. Tako ćemo i to. Idemo to. Da, napunimo mi ovo sa lajmom. To lepo napunimo. Ovo nam je za bacanje đubriva i za bacanje ovoga lajma. Lajm, ja ne znam šta je to, to je ne, isto je nešto za zaštitu zemljišta ili tako nešto. Samo da vidimo dokle je stigao kombajn, dobro. Da vidimo gdje smo stali. Ništa, idemo i da ovo bacimo. I da bacimo lajm, to je se baca lajm, evo ga vidite. Ovo je super mašina, znači bacamo lajm. Pošto njima traži lajm, moramo da bacimo lajm i jebi ga, eto. Kom. Bacamo lajm. Kombajn uskoro završava. Tako da eto. Bacit ćemo lajm, možda će biti veći rod ako bacimo i tako dalje. Tako da vidit ćemo šta će biti.
idemo do gore sad, pa ćemo malo sačekati da ovaj iskultivira. Ali ovo je super mašinica, vidi kako lepa mašinica ova, vidi. Kako lepo baca ovo. Mi sad tu kupujemo taj lajm, a mogli smo da, znači kad, mogli smo da vadimo kamen iz njive i od kamena da menjamo, znači da pravimo lajm, da ne moramo da ga kupujemo. Dobro, jesu to su ulaganja neka malo veća, ali o tom ćemo kasnije. O tome ćemo kasnije raditi, kad budemo, ovaj, za sad ćemo da sad stanimo ovde ovaj traktor. Da vidimo gdje je kombajn. Kombajn je tu, pa dobro, nije ni tako loše bilo, skoro 27.800, ovaj, 27.800 tona kukuruza, nije to tako strašno. Nije to loš rod. Tako da vidit ćemo. Da ostavimo ovaj header. Saspemo tu da može da se menja brašno. Zanimljiva stvar. Ništa ljudi, evo to bilo u ovom klipu, bi bilo toliko. Bacite like, subscribeajte se na naš kanal i nastavljamo u sljedećem klipu dalje, šta da vam kažem. Pozdrav narode.